Poštovani građani Srbije, hvala na poverenju, pre svega u našeg predsednika Aleksandra Vučića, u našu takođe vladu i sve ovo što radimo. Dragi predsednici, ovde su dva predsednika Srbije i Republike Srpske. Ovo je samo jedan deo našeg posla koji smo završili. Mnogo više nas čeka napred, ispred nas, dakle ne samo koridor 10, nego i koridor 11 koji će nas spojiti sa Crnom Gorom i neki drugi putevi koji ćemo uraditi. Srbija je divna, naša je zemlja i sve što treba da radimo jeste samo da gradimo puteve i da se povezujemo. Živjeli!